april, kormonsku, godinama, ja sam mislila da ću kao sve Galaxy da imam po 10 godina probleme sa tim. I onda su mi rekli, Milena, trudna si. Čekaj, si ideš tamo? Da, tamo. Kaži. A i vi ste pevač? On je vičan pevač. Nisam ja vozim pevača. Šta je bila, nešto? Ja pevam uz muziku. Imaš vest? Ne, ja sam moj vest. Kako neko je šlja klasa? To je najstiniji skuplja, morite pička. Slušaj, koliko ćeš šećera? Hoću dve kačičice. Ja vam bila da ne mogu da verujem da si ovde star. Ja vas prošao sam. A se vraćaš? Jesi. Ja se vraćam. Tamo, da radiš. Ja sam počeo prvog jula.